Šta te majka naučila kroz život? Ništa. Naučila me kakva majka ne treba da bude. Hvala na odgovor. E, zato sam ja možda previše popustljiva, kako su pričali. U jednu ruku sam užasno brutalna, što je moglo da se vidi u zadruzi. Kad je Aleksandra krenula na mene, dobila je, znači, kontru kakvu nije očekivala. Kakav brak sada ima Aleksandra sa Pecom? Pa ja to ne bi komentarisala. Znaš, prvo, ja sam se sklonila, onako odaljila sam se posle te čuvene njegove afere, iz razloga što ja imam svoje mišljenje. A koje je tvoje mišljenje? Da li je moguće da tebi u kuću dolaze 4 žene i sve 4 su prostitutke? To je bilo moje pitanje. Pa znaš, mama, nije, tebi su svi prostitutke. Ne, profuknjača, nema tu šta. Ja sam Aleksandri pokušala da objasnim. Kad uvedeš lopova u kuću, znači, ja imam neke prijatelje, imala sam i ranije, imamo svi mi nekoga ko je lopov, sad. Ja kažem, ako ti pozoveš tog lopova u kuću, a šta očekuješ ti od njega?